Vidite ovako, ja smatram da bi ovaj potrčko prvi trebao da bude... Ne moraš odmah da digneš baš koje. Hajde malo se poigraj sa njima. Hajde, nisi ti, pa radiš na hotline-u. Da li ti treba da budeš potrčko, šta to? Ne. Podigni više ljudi. Aha, poigraj se. Dobro, nek ustane Mensur. Mensur, Ajdar Pašić, Mensurati iz Bara. Da. Nek ustane Irma. Irma! Ona sve spremila. Već je otišla po... Gdje Irma? Po stvari. Ona se već pakovala. Irma! Samo malo. Znači, Đole je podigao Mensura i Irmu. Nek ustane Dalila. Dalila Dragojević. Nek ustane Pele. Pele. Nek ustane Viki. Viki. Ajmo, Svajo. Gde je Viki uopšte? Evo sam. Šta, otkud ti tamo? Pa bolestan sam. Jao, nemojte tu reći da koriste, uopšte mrzim tu reći. I Janjuš. I Janjuš. Ajmo, Janjuše, Jaki, Jaško. Znači, Mensur, Irma, Dalila, Pele, Janjuš i Viki. Ova tri para, o njima se priča, će verovatno jedno od njih dvoje, od njih šestoro dvoje će da budu u izolaciji. Ajde vidimo. Ovaj... Nek sedne gospodin poštovani Mensur. Mensur Ajdar Pašić neka sedne. To je pametno za te. Da ubio majke. Ubiću ga, to je to. Dalje. Nek sedne diva Irma. Irma. Pele. Pele. Da. Dalila, sednite. Viki i Janš. Supotr si. A možda objasniš to? Pa... Sad je prošlo ovo priča, brate. Prošlo fuliranje, znači ja sam u pravu bio, brate. Je li tako? Dobro, ja smatram da bi Viki i Janjuš trebalo da se... Janjuš, trebali i da se spoje, da malo neke činjenice, pošto su imali neki kontakt, njih dvoje... Ona je rekao da su imali seks. Da, rekla je da su imali seks. Nemam ništa protiv Janjuša, pa nek popriča s njom, eto, ima ti koliko dana? 6-7 dana. Da li će tu... Tiše! A čemu da pričamo? Da li će biti opet seksa? Što bi ja to pričala o tome, Janjuša? O seksu se ne priča, ili ga ima ili ga ne. Da. Ti si rekla, tvrdiš da si imala sim seks? Okej, ali čovjek je... Da tvrdiš da si imala sim seks? To sad više nije ni bitno, ali čovjek je zauzet, ja nemam šta, ja i Janju smo drugari, to je to. Ako, mislim, glupo se sad, mi sad pričamo da ćemo da imamo... Koliko se uplašio Đole, Dalile, od 1 do 2, ajmo ruke da vidimo. Koliko se Đole uplašio Dalile? Hvala. Đole, pored sve te borbe, toliko si se uplašio i ovo si sad smislio. Ceo dan si govorio će biti Dalila i Pele. Ne, baš zato što je Dalila prišla i zamolila me... Toga nema u zadruzi. Ne postoji moljenje. Ali ljudi, ona je bolest. Milane, je ovo konačno? Ne, ovo je konačno, da. Nema ispravke. Čuti ti! Zvoli, Marko! Ona je njega lažno zamola, ti zvale pao na trik! Baš si glupo pao na trik! Ko da ti 5 godina? Sad ću ja da pitam sve, da sam daću da imam. Baš će ona danas toliko bolese, baš će danas toliko glava boli, baš kad treba da bude nominovana. Ljudi, iako me ona izvređala i rekla sve najgore o meni, ja očekujem kad dođe Dejan da će isto biti lepi onako priča. Ne, nego si svesta da si pogrešio kod Dalila. Ali nije zanimljivo. Jesam, eto i to. A realno, da. Bolesna je i stvarno. Napoli. I muž i žena su tebe. Sad ti da praviš situaciju da se oni ođe... Tačno, nije to mala stvar.
stvar. To je na njemu. Zaj, da se zajebamo, razumijem. Ceo dan pričaš jedno, i onda uradiš drugo. Ali ona je bolestna. Ona je bolestna ceo dan. Onda to govori o tebi, te bra. Ja, na primjer, ne sviđa mi se njihovo. Mene briga, ja sam ja dobročno na nisu, ti pričamo. Ako ne bolestni ceo dan, nemojte se zbaviti. Tiše! Ja ipak imam, iako niko ne veruje u to, osjećaja, iako će ona mene sutra da prije, ja to očekujem, tamo po, kod, kod bazena. Nema leđima. Da, da. Očekujem da će da me pljuje, ali to će samo reći o njoj, naravno i o Dena, to očekujem. To će reći o njoj i to je to. A sad Ajde, čujemo Janjuša. Janjuša. E, dobro večer, Milane, dobro večer, moje porodici i prijateljima. Iskreno, pa ja ću sigurno ove sezone biti... Sigurno ću ove sezone biti više puta u toj izolaciji, ja se nikad nisam... Za onih 10 minuta uđu toliko jedan. Boli me kurac što ja pričam. Biću sigurno više puta u izolaciji ove godine, ja ni prošle godine kogod me postavio nisam se bunio, ali mislim da imao nekih drugih izbora interesantni koji bi bili za mene... Mene i još pojedine neke druge djevojke da je stavio, bilo bi dosta interesantnije. Slažem se. Pa nije, bilo može još, iskreno, još pet. I ja se slažem s time, stvarno. Još pet možda drugih djevojaka bi možda bilo interesantnije da je tamo sa mnom nego Viki. I ja se slažem da bi meni bilo interesantnije. Tako da ja mislim da nije. Vama je toliko bilo loše u tom seksu. Pa nije, nego... Ja se ne sjećam. Ja se ne sjećam. Govori da nema. I Milane, tako da iskreno ti kažem da bi volio, mislim ne volio, nego da je imao izbora nekog drugog, da me stavi sa nekim drugim, bio bi interesant i bio bi zabavni. Ja sa Viki, nemam nikakav ovdje, rijetko kakav kontakt. Dobro, ali ti si nekoliko puta rekla, džaba se letite oko njega, on će biti moj. Da. A dobro, ja se to sprdam, šta bit će moj, mislim, glupost. Pre neki dan si rekla njemu, zašto ti ne javljaš zbog Marijane meni? Ne, to smo čuli. Čuli smo da je zabranila meni i Irmi. To smo čuli tako za drugara. Ona njemu brani za sve u suštini. Da, i ja sam samo njega pitala i ja sam rekla da se slažem što god da on odluči. Meni nikakav problem nije. Ja se neću mešati u to. Čak i s Marijanom gledam da gladim onu izričito zbog njega. Manite se glađenja po 7 dana. U julu se gladi. U dobro, u julu ćemo se gladiti. Mislim, ne moramo ni da komuniciramo, ali nema potrebe. Neću da ispada se ja svađam sve zbog Janjuša. Ali mislim i ja po meni da bi bilo interesantnije da sam ja s nekim drugim. Marijana, da čuje tvoj komentar. Meni su oni top. Ni dvoje. Ja mislim da će tamo biti haos. Bićete ludnica. Srećno, taman ćeš imati gde da spavaš, da ne dolaziš više kod mene u krevet. Ima da uživaš, da se odmoriš. Meni je ovo top. Marijana, lažni je kokir. Ali vi imate simpatiju da učinira luksa, tako da vam je puto... Ja sam rekla luks u utorak, ćemo se smuvati, ali nisam rekla koji je utorak. Ja prasiram. Pamti to ove reči što je rekao devojka. Viki, Viki, je li postoji šansa da ti nešto uradiš? Što? Pa ne, zašto bi to radila? Pa dobro, ali opet. Mislim, u celoj ovoj kući, ja Janjuša stvarno, a šta se smeš? Pa ne on kaže da li se to je loš. Nisi loš, ali u celoj ovoj kući, meni je Janjuš najnezanimljiviji zato što... Pa ne, pa mi smo, stvarno, ne možemo da budemo ni drugari posle tog odnosa. Ali ne možemo ni sad da se... Jesi vi bili tamo na drevu? Gde? Nego, onom drevu selu, gde ste bili? Kakvo selu? Eto selu. Ne, bre, bili smo na ručku nekom na večeri, posle toga u neki apartman i to je to, ništa više. Ko je platio apartman? On. On. I kaže Janjuš ne ulaže. Bili smo somers, bi to je bilo to. Šta se desilo? Šta ste popili? Ma nije ni bitno. A dobro, nije ni bitno sad ko je platio šta. A šta Ana kaže? Janju zna da sam ja Jack. Mi smo i sutradan posle 20 dana opet izašli s prijateljima i to je bilo zadnje ovdje da sam ja nešto platila. I on i ja smo ispali Jack u toj situaciji i to je to. Jackovi. Pa dobro jeste. A Jack je nije bilo tako. Bilo je, bre, nego pusti, ne moraš da pričaš se. Pa ne pričam, nego ajde, već kad pitaš. Šta da kažem, da čutim. Jer bio umoran. Bio pijan. Da. Ja, ne. E, tad bio s Majom u vezi. Ne, ko je Maja? Maja je bila tad s Janjušem u Zološkom vrtu, bre, kojom... A sa Canem? Sa Canem, izvini.
Ona zna da je bila u Zuškom vrtu. Pa naravno, ja pratim cara, izvini, molim te, tebe sam skoro zapratio. Dobro, bre, ajde, u pičku, materinu, će te jebamo. Au. Znači, imamo dvoje bivših ljubavnika. Kakvi ljubavnici, Milana? Pa ja kad bi računala ljubavnika, on je 101. onda. Kakvi ljubavnici? To ja, to se ne računa. Ja očekujem sad, ovi 37. Pa šta pa jeste tako? Ma koji, ba jeste medijski, šta, gde je izašlo to? Ajde, lupa. Ajde, Boga ti. Dobro, ja sam tu afektu besa rekla svašta tog dana. Demantujem samo sebe i to je to. Ali prosto ja mislim da mi nećemo ništa više imati zato što nema potrebe za tim i da smo hteli nešto imali bi. I to je to. A ti ste tada svideo čim si bila s njim? Čekajte, ljudi. Sačekajte. Ja imam neke svoje, ja se vodim nekim drugačijim. Kada stupam s nekim muškarcem u bilo kakav odnos... Čekajte, bre, ljudi, luks! Pa kogod! Nisam progovorio čovjek. Nastavi ti. Ja kad stupam s nekim muškarcem u bilo kakav odnos, da li je to noć, kombinacija, veza, kad je bio brak, ja se vodim drugačijim ovim... Stavovima. Čiji brak, tvoj ili njegov? Moj, bre. Dobro, tad nisi varala. Ne, kažem da se vodim drugačije, znači znam s kojim muškarcem šta hoću i to je to. Znači, to se desilo. Zašto si njega predodredila kad si ga videla? Pa iskreno ti kažem, tu su bili neki motorci sve, mi popili. Ona je najjača. Ali, pa šta da kažem, tako je društvo bilo. Niko iskreno, nema me dona, ona ne zna da slaže. Ide oče, ona ne zna. Ali ja ništa loše ne kažem, pa šta sad, Janoš nije ružna, svaka bi bila ovde s njima, nemoj se lažem. Jeste, jer svaka očekuje čudo. Pa očekuje čudo, pa dobit će čudo, šta? Dobit će čudo. Okej. Možete sednete. Janjuš i Viki su definitivno potrsi ove nedelje. Vidjet ćemo šta će se dešati iz vas i da li će se obnoviti stare uzavrele strasti. A čućemo sada...